U ataru sela Loznac kod Aleksinca lovokradice su ubile srnu, a zapretili su i lovočuvaru. U tamošnjem lovištu je naš Dejan Tasić. Dejane, da li se čujemo? Kaži nam, jesu li pronađene lovokradice? Vesna, do ovog trenutka još uvek nisu, ali ono što je sigurno, mi se nalazimo upravo ovde na ovom lovištu. Jedan srndač je ubijen, a kao što si ti rekla, lovokradice su repetirale pušku u pravcu lovočuvara. Šta se zapravo dešavalo? Pitamo Dragana Stojanovića, on je upravnik lovišta. Šta je zapravo bilo? Prilikom redovne kontrole terena, po rasporedu rada tog dana, ja i lovočuvari smo našli na terenu. U tom delu terena gde inače imamo velike probleme sa lovokrađom okolnih sela, u tom delu terena čuli smo pucanj, rasporedili se, pokušali da pronađemo, identifikujemo lica koja se to počinila. I lovočuvar Marko Savović, koji je bio u neposrednoj blizini gde su oni ostavljeno sadača vukli prema njemu, pokušao da ih zaustavi, legitimiše. U tom trenutku su oni na trenutak zastali, okrenuli se i počeli da beže. On je pokušao da krene za njima, da mi njemu isto nismo bili u mogućnosti, baš da pomoljamo, nismo bili tako blizu. To lice, NN lice, okrenulo karabin, repetiralo karabin u njega i pobegli su kroz šumu. Istog trenutka smo obavestili policijsku stanicu Aleksinac, javno tužilaštvo, oni su preduzeli sve mere što je u mogućnosti da pokušaju da otkrinu počinioce tog dela. A ovo se dešavalo i ranije godine, ovo nije prvi put. Pre dve godine isto u ovom delu terena, isto u lovočuvaru su isto bilo pucanje, imali smo, policija isto preduzela mere u selu Krušću, gde su, ne znam, otprilike 17-24 pušaka oduzeli. Dalje, znači, konstantno probleme imamo, znači, mi ostavno pokrivamo površinu 25.000 hektara, nas trojica smo, to je dva lovočuvara i ja, jako teško možda pokrijemo tu površinu. Teren je takav, konfiguracija je takva gde je prosto nemoguće. Možda neke adekvatne kazne mogu da promene situaciju. Šta mislite o tom? Pa mogu, ima predviđene kazne. Ovaj srndač košta 500.000 dinara osnovnom cenovniku Lovačkog saveza Srbije. Znači, ima verovatno da moguće mnogo stvari da se tu poboljšu lovištu. To nije samo mah kod nas. Znači, ta lovokrađa zuzim počela je baš toliko da divljač trpi to sve, svi mi smo aktivni oko toga, pokušavamo koliko toliko da možemo da pomognemo ju. Mi vam želim puno uspeha u tome. Dakle, kao što ste i sami čuli, policija i tužilaštvo su pokrenuli istragu vezano za ovaj slučaj. Vesna? Dejane, hvala ti što si nam javio ovu vest, a mi nastavljamo